ali mi saznamo istinu. A kad tad neka sljedeća generacija može da progleda neko i kaže evo imamo gotovo, to je naša Akademija nauka razjasnila, evo to je istina. Dakle, to važi za svakog. Pazite, ne bi bilo ratova na planeti kad bi ljudi počeli da misle od početka, dakle, kad bi smo mi išli prema istoriji, vidjeli bismo da smo svi suštinski braća. Dakle, mi bi se došli bismo do izvora i vidjeli bi kakav je početak. Palestinci i Izraelci se tuku, to su potomci dva brata rođena. Dakle, kad to osvestite, nemate razloga za rat. Ako si budala, onda ti ratuješ i kad treba i kad ne treba. Inače, na ovoj planeti se ratuje. Eto, ja sam teoriju ratovanja doktorirao. Na ovoj planeti se samo besmislice uzimaju kao uzroci ratova. Ništa pametno. Ne možete da nađete ništa što je normalno. A mi živimo na toj. Što bi rekli opet teozofi, ovo je planeta rata, ali fizičkog rata, a Mars je planeta duševnog rata. Dakle, ima dve planete u ovom, ako postoje te planete. Ja sad ne znam da li je sunce veće od meseca ili su iste veličine. Nešto se obe... Sa koje strane gledam? Nema gde da ih merim, nema čime da ih izmerim. Te vidiš dva meseca, te dva sunca, te... Od jednog meseca i sunce zajedno osvetljavaju se, ili... Crno, jeste čuli za crni mesec i tako, sve. Šta sam rekao? Dušu čine um i psiha. Energija. Ja čuješ? Šta je um i psiha? Da li tako što je? Da, dušu, um i psiha, da. Pa, ne možete se objasniti koliko to? Da objasnim to? Pa, sljedeći put ću da pričam o duši. Da. Pa nema smisla da ponavljam, mislim, to je, da, um i psiha. I uvek je, verujte, ono što mnogi ljudi ne znaju. Naša religija traje, recimo, 2016 godine. Neka bude. Znači, nije sigurno da je tako. Zašto? Zašto je moguće da je ubačeno 1000 godina istorije? Mnogi ljudi ne znaju da je moguće da je 1000 godina uglavljena istorija. I može se lako dokazati da jednostavno neki periodi uopšte ne mogu da postoje. Ili da su, evo sad je jedan od monaha i sveštenika ruskih napisao da su starogrčki i latinski jezik stari nekoliko vekova. On govori o nekoliko vekova. To govori i naš Nikolić i tako. Kad vi gledate to, vi ne znate ni tu dubinu istorije, ali nek bude hrišćanstva. I neka bude da je sve u redu. Pre hrišćanstva su bile religije koje su istu osnovu imale. Potpuno istu osnovu. Znači ono sveto trojstvo i sveta trojica. Dakle, to je, znate koliko? To napisali su ljudi. Ima mnogo. Dakle, sad je pitanje, znači preuzeli smo jedan koncept, što bi rekli religijski. Onda su opet rekli, ja se, to, pošto svašta čitam, Nietzsche je zaglavio najviše zbog toga što je napisao knjigu o Antikristu. Napisao knjigu o Antikristu u kojem je rekao da je Sveti Pavle smislio hrišćanstvo. Ali ja sad ovo ne pričam zbog hrišćanstva, nego zbog toga što je pre hrišćanstva se za Boga govorilo da je Bog sve prožimajući, sve prisutan. A onda to nemate u Bibliji. Nemate u Svetom pismu o Bogu kao sve prisutnom i sve prožimajući. Vi imate tamo u Starom zavetu da se ratuju. Elohimi navode narode jedne na druge, mislim tako. Ratuje se. Onda Novi zavet daleko plemenitiji, tu je Isus Hristos. Opet, znači, i posle toga 325. godine postaje odlukom sveštenika Bog. Ali šta je važno? Da je Bog sve prisutan i sve prožimajući. A ako je to tačno, a ja sam prihvatio da jeste, zato što to piše i u religijama i u filozofiji, u nauci još nismo, znači nismo napisali, ali jesmo na drugi način,
pazi, naučnici, u temu imate dosta naučnika, imate čak ove Dejan Raković, Nikola Ilanković, Đuro Koruga, to su vrsni naučnici. Dakle, oni govore o jedinstvenom polju inteligencije prirode, pazite, jedinstveno polje inteligencije prirode, samim tim su mnogo rekli. Pa onda imate polje nulte tačke koje je kvantno polje. Dakle, vi imate zapravo mogućnost da shvatite da je sve umno, a da taj um prožima i da je sve prožimajuće. I tu je duša ta koju ste spomenuli. Duša nije, ne može da je razvojiš na dva dela. Kaže, ovamo levo je ovo, ovamo desno. Levo je um, a desno je psiha. Ne, oni se prožimaju. Dakle, duša je samo uslovno podeljena na dva dela. I misli i emocije nikad nisu odvojene. Znači, čak ne može ni da kažeš šta čemu prethodi, ko ja i kokoš. Dakle, definitivno sve je to tako. A kad kažem sve da je kosmos sve prožimajući i da je sve prisutan Bog, a to je u religiji, onda treba biti svestan toga jer to daje neverovatnu vrednost celom našem životu. Ako je Bog sve prisutan i sve prožimajući, to je kriterijum za razmišljanje. Kad ste vi svesni da Svetozar Radišić priča pred Bogom, znači ako ja sad pred Bogom govorim, koji me istovremeno prožima i ja sam deo njega, znači ja sam samo jedan deo tog Boga, ali on mene prožima, on je u meni. Dakle, ako je Bog sve prisutan i sve prožimajući, ja vodim računa šta pričam. A ne samo što vodim računa šta da pričam, nego vodim računa šta mislim. Jer on zna i šta mislim i šta govorim. Dakle, ako vi imate taj pristup za život, ne treba da vam ništa drugo. Ništa vam drugo ne treba. Vi nećete da grešite. Nećete, jer vi možete da ukradete nešto, ali ne možete da ukradete od sebe i od Boga. Svi ostali mogu da budu zabludi, vi se sakrili to, ali vi znate da ste ukrali i Bog zna. Pa kuće vam gore od toga. Dakle, ne smete da budete lopov. Ovdje je reč o tome koliko je to važno shvatiti šta je to što su znali još ljudi pre Isusa Hristusa i svega, znači pre svega. Jer to pišu. A gde sam ja to kod nas našao? Kod svetih otaca. Znači, sveti oci govore, ne piše u Bibliji, ali piše kod svetih otaca. To su ljudi koji su usavršili hrišćanstvo do te mere da možeš da kažeš da je to jedna sjajna filozofija životna i vrlo moralna. I vi nemate u hrišćanstvu, to važi i za druge religije. Druge religije su isto jako kvalitetne. Ja ne govorim o tome da ne valja neka druga, ali vam mogu reći da religije daju odgovore na sva pitanja. Znači, vi šta god pitate, vama će odgovoriti i rabin, i sveštenik, i papa, i koga god tamo, neki guru, ili svi će vam odgovoriti. Znaju odgovor na pitanje. E sad, šta je tu istina? To je najvažnije. Bog je sve prisutan i sve prožimajući. I to je istina svih. Kako su saznali, ne znam. Ali da je došlo do mene i do 21. veka, jeste. Ja njih jako volim. Oni znaju da smo mi smo u ljubavi. Političare volim najviše. Onda kad su me pitali za vojsku, kaže, vi ste otišli u vojsku, iz vojske, kaže mi, ja sam bio srećan što sam otišao i oni su bili sretni što sam otišao. Ko je bio srećan? Ne znam. Bili smo srećni. Ne slušam. Kamermani nemaju pravo da pitaju, ali ovog puta napravit ćemo izuzetak. Svega ovoga nova duša, odnosno duša, ova sva objašnjenja. Da li smo mi na pragu neke nove religije? Da li nauka ulazi u neku novu religiju ili religija ulazi u nauku? Pa izgleda i jedno i drugo, ali da vam iskreno kažem, pošto ovo predviđeno vreme. Hrišćanstvo i sve ove religije više padaju. Pa oni izgledaju da padaju. Da se nešto razumije. Sve smo mi to tamo naučili. U Bibliji je predviđeno ovo vreme. Znači, u Bibliji, kad čitate pažljivu Bibliju, ovo vreme je potpuno definisano.
Dakle, ne može sad neko da kaže da nije, jer kažu zadnja vremena, pa onda kažu proroci su rekli to i sve je to uredno napisano, još samo treba da čuješ trube i završio si priču. I onda taj posljed rat i taj hiljadugodišnji rat, to je govorio čak svoje vreme Nostradamus, dakle, verujte, to su govorili i ovi Tarabići i slični, znači u svakom slučaju ovo vreme je predviđeno. Ništa se mistično ne događa. Jer šta je sad? Mnogi bi želeli, pa to nije samo ovde, mnogi bi želeli da naprave nove religije. Posebno u situaciji kada je ova jako u krizi. Ovo je reč stvarno o vremenu krize religija, ali predviđene krize religija. Da li je neko toliko bio uman pa predvideo šta to znači kad dođeš u neko vreme pa počneš, uzrasteš dotle, dokle smo došli i toliko u zlu uzrasteš. Jer ovdje je reč o tome da smo mi došli do 21. veka koji treba da bude najbolji vek u istoriji. Mi smo trebali 21. vek da imamo svaki vek bolji. Ako, da smo mi normalni, svaka sljedeća, imali smo sve te uslove. Da budemo pametniji, da više znamo, ali vidite šta se sad događa. Sad su deca sve tuplja. Ali najveća faza je što to pričaju, ja sam o tome pre 30 godina saznao, kad je jedan od ovih američkih senatora u kongresu, on se obratio kongresu i rekao, kaže, naša deca su sve tuplja. Mi ne možemo da, ti ne možeš napraviš tank, na primjer, napraviš tank koji ima tamo ko u Houstonu onu salu, sve to izgleda, tastatura, nema šta nema, sve ono na touch treba da... Onda su obeležili, recimo, 30% crvenim da ne smiju da pipnu. Znači, ne smiju, ako to dodirnu, to može samo neko, znači, neko koji je od ti koji znaju. Pa tako izgledaju sad i maltene automobili. Znači, sve to ne smiješ da diraš. Govorimo o tome, mi smo se do te mere degradirali, ljudski rod, da smo stali u problemu koji je najavljen davno. A sad, ovo što vi kažete, to nekako liči na izlaze. Da ljudi žele da izađu iz toga. Pa, jel vi mislite da može neko da ponudi? Može, recimo, i naš Velja Avramović da kaže da je bolja religija Nikole Tesle, primjer radi. Ali to će da prihvati samo neko ovde. Takvu religiju neće da prihvati niko. A hrišćansku religiju su prihvatili milijarde ljudi. Znači, ovdje je reč o tome da ti religiju zapravo, kad religija sama po sebi je vrsta uticaja na ljude. Vi tada sklapate mozaik neki koji pristalica, je li? I oni vas slede i tako. I zato su moćne religije samo zašto imaju toliko pobornika. A da li to ima veze sa istinom? Nema nikakve koliko ja znam. Vrlo su opasne religije. I došli smo u vreme da ćemo se zbog religija poubijati na ovoj planeti. Ovo su sve religijski ratovi. Ovo sad što sledi na Bliskom istoku, ovo sa azilantima, sa Evropom, sa Amerikom, sa napadom na Saudijsku Arabiju. Vi znate da tamo Huti napadaju i Jemen napada Saudijsku Arabiju. Mi imamo mnoge ratove za koje ne znamo uopšte da postoje. Ne znamo da je ovo, vode se ratovi, a ne dolaze na našu televiziju da nas ne uznemiravaju. Govorimo o tom vremenu koje je predviđeno. Ali ja vam kažem da ne verujem da treba na taj način pristupati čovjeku i ja bi reč religiju, ako se ove religije uopšte na neki način ili pomiri ili pobrišu, ja bi jednostavno tražio da se narodu obrate ljudi koji će govoriti isključivo o istini i o Bogu. I samo o tom jednom Bogu. I samo njega znati. I samo se njemu obraćati. I ne davati mu nikakvo ime. Jer kad ti daš nekom nešto ime, to već počinje razlika da bude. Ne sme da se Bog ne... Bog nema ime. Ali kad ti kažeš nekom da je ovo Manitu, da je ovo Elohim, da je ovo, to je sve opasno. Zato što to deli ljude. A ljudi ne smiju da se dele jer su ljudi Božja bića, ukoliko nas je Bog stvorio. Mi samo rekla ovo, da su crkve u stvari, ne religija kao religija, podelile svet. Pa i religija, čim je različita religija, to je... Da smo mi došli u ovo
Da, crkva je samo dala svoj doprinos u učvršćivanju religije. Znači, ona je dala fizičku komponentu. A sama religija, čim kažu da postoji dva boga, ili ne, oni kažu jedan bog, ali pričaju da, ajde, neka bude, kako se zove nesrećni Izraelci, oni imaju i judizam. Mislim, pazi, judizam u odnosu, znate kako se ovde gleda na judu, a ovom imaš Isusa Hristosa i judu. Znači, kad imaš tu podelu, tu nema pomirenja. Dakle, tu nema pomirenja i nikad ga neće biti. A ovde je reč o tome, ako bude, dođemo do duvara, kako bi rekli, ceo svet, i ako moramo da se sukobimo u konačnom obračunu i ko zna kako postradamo, jer će to da se dogodi ako bude nuklearni rat, onda moramo da jednog momenta kažemo, a šta sad? Šta sad kad nas je ovo sve prethodno dovelo do ove situacije? Dakle, mi moramo da mislimo o budućnosti. Bilo bi bolje da ne uđemo u to, u sve te sukobe, nego da se pre toga osvestimo, ali očigledno naš način osvešćivanja je čisto fizički. Vidite koliko malo znamo. I, znate vi ovo, vi ste samo skup umnih ljudi. Znate vi koliko malo takvih skupova ima u Srbiji, pa onda dalje da staviš u neku drugu zemlju. Pa ja ne mogu zamisliti, na primjer, u Rumuniji o ovu temu što mi večeras pričamo. Dakle, ne mogu zamisliti u mnogim zemljama tu temu o kojoj mi sad pričamo. A to je strašno mala skupina ljudi. Mi možemo i da svi da budemo prepametni ovde, a to je problem. Nađite vi, ajde u Nemačkoj takvo predavanje, nećete naći. Tamo su još oni ugroženi, više se ne zna. U Švajcarskoj naoružavaju ove muslimane svojim oružjem, nesvesni ili svesni da će stradati zbog toga, zato što su ovi prodrli do tamo. Pa, ova zemlja je dobra iz prostog razloga što mnogi veruju u nas. Znači, mnogi veruju. Ja kad Temnikov govori, on obavezno kaže, dolazim tu, a evo i Grabovoj isto zna Milka. Znači, oni govore o tome da samo ovde još uvek se osjećaju kako treba i da očekuju od našeg naroda da će spasiti planetu, ali pazite, prvo mora doći dotle da naš narod dođe sebi. Dakle, trebamo mi da možemo da pokrenemo, da budemo okidači, mislim, a to može da, to se možda, možda će se to dogoditi. Bilo bi divno da se dogodi pre tog postradanja koje je očigledno biblijsko. Da. Nego je u nama. I svuda ovo sve što je ovde, to je sve Bog. Ne postoji ništa drugo. Šta će onda da biti? Pa ništa, osvestit ćemo se. Pa osvestit ćemo se, to i jeste stvar. Znači, suština je u tome da ako kažemo da Bog postoji, znači postoji neko ko je stvorio sve. I tako se i kaže, stvoritelj svega postojećeg. Znači, taj stvoritelj svega postojećeg je možda napravio i te Elohime biblijske. Znači, vidite šta je tu sumnjivo u Bibliji. Ako su Elohimi množina, a to možete lako da pogledate, idite redom i nađete samo gde se spominju Elohim. Vidjet ćete da nisu jednina. Ako nisu jednina, onda ne postoji jedan Bog. Ako je on taj kome se mi obraćamo kao Bogu, onda on nije taj. Onda postoji neko koji je jedan Bog. Znači, samo jedan Bog postoji i samo jedan je stvorio sve postojeće. Nisu ga radili u timskom radu. Znači, to je jako važno da se shvati. Postoji samo jedan Bog. I ovo što je rekao Sveta, to je jako važno. Ja mislim da mi moramo jednom doći u tu situaciju da shvatimo da je jedan Bog i da smo mi njegovi i da smo svi njegovi i da to nikakve veze nema da li je neko Hrvat, da li je musliman, da li je katolik ili je Amerikanac ili je Šošon ili je... Ne, dakle, to je suština. Tada tek možemo da gledamo jedni druge u oči i da se ne mrzimo
a da ne kažem da se volimo i da budemo u istini, da težimo istini. Dakle, nije, ja ne moram da budem u istini, ali može ako mi kažeš to, ja mislim da to nije u redu, o tome onda trebamo da razgovaramo. A ne da se mrzimo i da onaj koji je drugačiji od mene, još ako stavljaju oznake na sebe, mislim, tako da se vidi da nisu isti, pa se tuku na utakmicama, pa rade svašta, mislim, to je, a to su, to su ti što gospodin reče edukovani, koji ti edukovani mogu samo tako da odu na utakmicu i da mrze nekog i da ga prebiju tamo, zašto je došao sa drugim dresom na taj prostor. Mislim, tu živim. Kažete, svi smo sa istog izvora. Da. Govorim u ime Boga. Da vam kažem iskreno. Da, vidite, pitanje je potpuno prirodno, ništa prirodnije od toga. A gde je on to? Pa suština je u tome da mi treba da se osvestimo. Ako bi nas on svesni, pa mi smo mogli svi da budemo svesni i svi da ličimo jedan na drugog. Znači, uopšte, dakle, nije uopšte reč o tome. Reč je o tome da je sve u kosmosu unikatno. Znači, za početak, da ne postoji ništa što ne treba da postoji, ali sve, od mušice. Sjećam se, sad imate jednu divnu knjigu od Dajane Guerrero, koja je ceo život provela sa životinjama. I kad vi pročitate njenu knjigu, onda zaključite ovako od prilike. Pa ona vam kaže zašto i krpelj treba da postoji. A mi bi uredno kao ovaj Ferdinand sve poubijali, sve što se miče, što se nama ne dopada. Dakle, ovdje je reč o tome kakav je čovjek. On ne treba da bude, da kažem, uticajem tvorca bolji. On mora sam da dođe, da sebe uzdigne. To što smo došli do tog nivoa, tu treba negdje da doživimo sebi kao nekakav zadatak. Dakle, da negdje se osvestiš da u dovoljnoj meri kažeš, Svetozare, imaš ti puno još da učiš. Ovo što si uradio, sam sebi da kažeš, ne treba da mi kaže moja supruga ili deca ili neko. Ne, ovo što ti radiš nije u redu. Sam da zaključiš. Tog momenta kad počinješ, budeš svestan sebe. Kad počinješ da imaš dovoljno samopoštovanja, da sebe poštuješ. Kad sebe poštuješ, uvijek ćeš poštovati nekog drugog. Oni koji sebe ne poštuju, te unapred znaš da kad sebe ne poštuju, on će uraditi svakakve svinjare drugim ljudima. Onaj ko poštuje sebe, to je početak. To je početak samosvesti. Poštovanje sebe, pazi i kako, šta govori, kako se ponaša, sve to uređuje. I tako se diže i on i svi oko njega. Opet je to, znači, mi zapravo treba da, takvi kakvi jesmo, da se vratimo konačno i u fizičkom smislu, i u energijskom smislu, i u duševnom, i u duhovnom smislu, na onaj nivu koji nas spaja sa Bogom. Znači, mi smo počeli kao na izvoru, govorimo o nekim našim precima, dakle, ti koji su počeli, oni su izašli iz izvora i treba da se vrate izvoru. I cela ta priča je ciklična, kosmička, prirodna. To je jako, to je put ka izvoru, sve što mi radimo je put ka izvoru. I on ne treba ništa da nam pomaže. I ne treba niko nikom da pomaže. Ja sam čak na svom sajtu rekao, napisao sam tamo, ako vam niko ne traži pomoć, ne dajete pomoć. To važi i za nam, mi u porodici, mi ne pomažemo ni deci svoje. Ništa ne, ako nas pitaju, pitaju. Sve je proisteklo, naše dvoje dece su proistekle iz našeg ponašanja, ne iz našeg vaspitanja. Zašto? Mi nismo ni imali vremena za njih. Nema, a ove nove generacije još manje imaju vremena. Oni se susreću sa svom decom. Ovdje je reč samo o tome da dete tačno u zrastanju upija informacije. Ona upija informacije, rekao sam i u majci, ali pa, kad vas posle gleda, muško dete voli svog oca i želi da liči na oca. Jedva ga otereš da ne bude oficir. Znači, to, ili ne, medicinska sestra ili lekarka.
Znači, u svakom slučaju, žensko dete prvo se za majku veže i to. A posle se u određenom uzrastu, i to se tačno zna, kad počinje da ćerka da se veže za oca, a sin za majku. Dakle, to su sve biološke stvari ili, ajde kažem, kosmičke ili prirodne ili božje stvari. Sve to tako po tom modelu. Dakle, u suštini je to jako važno, to uzrastanje. I vi samo svojim ličnim primjerom, jer ovo, ne možete vi stignete svoje dete. Mi njih ništa nećemo ni u čemu stići. Oni su potpuno druga generacija, drugu imaju, sve je drugo kod njih. Najbolje, ako ste zakasnili, niste imali lični primjer, vi pozdravite firmu, tačno se zna, govorili su i katolički sveštenici, daj mi dete do 7. godine, posle ga vodi gde god hoćeš. Znači, do 7. godine. To je spušteno. To je vreme iz nekog prethodnog perioda. Sad je istorijsko ubrzano vreme. Dakle, vi ste zakasnili. Mnogi roditelji uopšte ne znaju šta da kažu detetu. Znači, ne znaju šta da kažu. Ja, oni kad razmišljaju, kad, pazi, razmišlja pred, ima bebu, ima malo, ne zna šta da mu kaže. Pa kako će da mu kaže kad ne zna? A kako će to dete da zna, iz čega će da zna? Ovdje je reč o tome da smo mi jako mnogo propustili u svojem obrazovanju. Ja, tu mi je bila prošli put sestra rođena, se sećate kad sam rekao o nevaspitanim vaspitačicama, ona kaže, a ja sam, ona mi je rođena sestra i još vaspitačica. Pa nisam valjda i ja, kažem, ne i ti i ja, mislim, oboje smo nevaspitani. Nije imao ko da nas vaspita, iako smo volili roditelje i tako. To tako mora da bude. I nemojte da brinete brigu ni onu koja je prošlog vremena, nemojte da brinete ni u budućnosti, ona još uvek nije tu. Dakle, nemojte da se brinete, nemate razlog, zato skinite te emocije, one su suvišne, shvatite gde se nalazite, prihvatite život kakav jeste, jer kad prihvatite život, uvek možete nešto da uradite. Ljudi koji ne prihvataju, kad bolest prihvati čovek, on može da se izleče. Ako je ne prihvati, on će sve vreme odgađati rešenje. I mnogi ljudi umru zato što ne žele da prihvate da su bolesni. Dakle, čovjek mora da prihvati život, i to je sad već ono Živorad Mihajlović Slavinski, mnogi ljude bi mogao, on je sjajan primjer za to, da te nauči da prihvatanje svakog problema podrazumeva početak njegovog rješavanja. I mi to možemo da uradimo. I mi smo i suviše moćni da to ne možemo. Ja to ne govorim kao političar. Mnogo možemo. I uvek možemo i uvek treba uraditi najviše što možeš. I to je cela filozofija života. Hvala. Da li su mi u žutu? Što se mene tiče, vi ste slobodni. Inače, da. Izvolite. Samo za kraj da kažem, mi možemo da napravimo isto jednu temu. 2012. godine je zaista bio smak sveta. U kom smislu? O tome ćemo pričati na nekim sljedećim predavanjima. Šta se desilo sa ovom planetom i zašto su ljudi ipak došli na jedan drugi nivo svesti? Odakle ovakvi razgovori i na ovakve teme kojih nije bilo ranije? Može da priča ko šta hoće. Sve je u krizi, bez Tesle nema budućnosti. Svi su počeli Teslu da otkopavaju, da istražuju, 100 godina nazad sve on to rekao, naravno to nije odgovaralo ni onoj oligarhiji, ni ovoj današnjoj, ali ta naša probuđena svest govori upravo o tome što je Tesla govorio. 50 godina sam se molio Bogu kako me učio moj otac, na kolenima i tako dalje. Od sada se molim Bogu koga nema ni u jednoj religiji. Koja je to religija? Zato mi govorimo da je to naučna religija Nikole Tesle. Pa kome to odgovara ili ne odgovara, to je njegov problem. Ali u svakom slučaju, okretanje ruske nauke, ja sam vam prošli put i pokazivala pisma ruskih akademika koji kažu da očekuju upravo od nas. A zašto od nas? Pa sad se zapitajte sami. Znači, nešto u nama ima, neki duh u nama ima i mi moramo time da se bavimo i taj zadatak da rešimo. Jer nije slučajno što smo napravili taj pokret, i to sam vam pričala, Tesla Vernadski, tehnologije Tesle. Kad budemo pričali o tim tehnologijama Tesle, dokle su Rusi došli, to ćemo jednom drugom prilikom, onda ćete videti dokle smo mi tehnološki došli veoma, veoma daleko, razvili se. Naravno, samo smo nazadovali sa svakim vekom
u duhovnom razvoju. U tome je problem. Znači, vraćamo se Tesli, istražujemo Teslu i svi zajedno negujemo njegovo nasljeđe i istražujemo i tako ćemo nešto od nas i napraviti. Vraćamo se prostoru u kome... Komentar je u 6 sati, nemojte da dođete u 7, u 6. Evo, sad ću ja da se sklonim. Hvala, na pažnje. Sad ću ja da se sklonim, evo sad. Ja sam profesor dr.